Paco, nikako se vidimo. Nikako. Došao si nekako da napravimo onaj dobrodošli, da tako kažem, dobrodošli u razgovor, ali evo prilike sada. Ja naravno sa oduševljanjem pišem ono naše pirotski mister gol, ti to opravdavaš, već je počeo daješ golove i danas si otvorio utakmicu, tako da ja bih rekao vrati se isti kao nekada. Pa dobro, hvala na tome, trudim se, došao sam stvarno, ekipa je izuzetno dobra, atmosfera u ekipi, novi trener, baš smo se poklopili, došli smo u isto vreme, malte ne, tako da sve ide za sada kako treba, vezali smo, ja ne znam, 5-6 pobjeda i to je to. Jeste danas teška utakmica, prava prvenstvena, dobra ekipa, zapnica, stvarno dobar. Neugodno, su oni znaju da se brane, igraju čvrsto na sredini terena, mi su imali neke šanse jer mi nismo dali. Jeste, uglavnom mi smo kontrolisali igru sve vreme, svih 90 minuta, posjed lopte je bio na našoj strani, dali smo taj gol, dobro, neki prekid, neka odbijena lopta, eto, srećem, ja se našao na pravo mesto. Sve se broj. Jeste, tačno, to je bitno, važno su tri boda i tako, idemo dalje.